Danas imamo u planu da testiramo nove kugle od Beloma. Pre nekih mesec dana ste videli testove standardnih kugli, a ovo su čelične kugle. Vidjet ćete posle o čemu se radi. Imamo u planu jednu da isečemo, da vidimo kako izgleda, ali fokus je na preciznosti. Probat ćemo je iz puške sa promenljivim čokovima, iz puške koja ima fiksne čokove i iz jednog poluautomata da vidimo kako radi kad ide više metaka iz cevi i vidimo čokovi koji najviše odgovaraju. Uživajte. 24,6 metara. Znači, po standardu se upucavaju breneri na 25 metara. Ovo je 24,6. Preživjet ćemo. Ugao nam neće smetati 300. Jel sečeš ili propucaš? Za početak da isečeš jednom dvim kako to ide. Ovdje košpica po slici. A ova smo pogodili. Pa, zato i može iz punog čoka, tako? Da, zato što je mnogo manji. Me se učinilo po slici da nekako ovdje slika, ovdje se ne vidi da ima košp u gori. Da, da. Samo da ima čepić. Hajde prvo da ga iščupamo odavde. CNC je čudo, a? CNC je čudo. Čekaj. I da vidimo kako će ovi šest pera da se otvore. Oslobljeno je dole. Možda i otpadaju delove. Vidjet ćemo. Ili će biti neki cvet. Čiji je barut? Zlatiborac. Znači, pola i pun čok. Imamo kakvu grupu pravi ova puška sa ovom municijom. A posle ćemo da ponovimo bez ikakvih korekcija da imamo. Tačno gdje treba. Ovdje kroz cev kako je sagorevanje, čiste cevi. Jeste. Čistine si noći. Odlično. Moramo isto sve ovo da imamo kakvu grupu drži. Je moguće da je dopuštio? Prate, vidjet ćemo kad se bude pucalo s poluautomatom. Ovo je bio prvi i drugi, prvo pucaj. Raspon, raspon rade. Dobro, znači nije, to je skroz korektno. Jeste, ovako je puška pucala i na one druge brene. Da. Znači, ovo je isti raspon, znači ti nešto puca niže. Ništa, da probamo sad drugu pušku. Ajde. Da ćemo ga naći, a? Hoćemo. U sunce! Izaš ono četvrti jutro. Viš da je tu negde? Znate, do ovdje je ušlo. Daj još ovčići.
profe, šta nam je sad na redu? Ne znam, ja tu probao još dva da vidimo baš i puc. Ne vrveš strelcu ili? Ne. Ne vrveš strelcu? Ne. A da vidimo, ti si pogrešio prvi put ili drugi? A možda i nije pogrešio. Ja bi najrađe grofe to pucao bez tačke. Sam polako mali. Može? Može. Sve mi jasno da kreneš na pucanje, da ne poneseš kačke. Mislim, znam da je zima, ali... Prošli put, ali još dva da pucamo zbog konzistentnosti. Ima neka guska da probamo, a? Evo. Drugi ti je dva u jedan. I to sam vidio. Danas je edukacija. Imamo čas da nas grof nauči malo. Što je mi je pobegao malo desno, ovaj drugi je rupa kroz rupu. Što poći sa oko velikom tačkom? Kako? Volem. Šta biš grofe, visinu, ne? Ovo bi se 6,5. Šta će to biti na 50? Ja bih samo levo, desno. Da. Ne znam koliko će biti na 50, svako. Šta će biti više ili niže? Niže? Više. Više? Da vidjet ćemo. Šta kažem? Hoćemo da idemo up. Da će biti up. Ne, mi treba idemo right. Gledam da vidim. Crnom? Da. U crnom pogled. Prva dva. Fali ti još. Hajde, pomerili smo još 15 klikova. Koliko šta vam bi je pomerio? 10. Ne znam biti puno. Ovdje bi trebalo 10. U 40 centri. A vidiš, pucao sam samo u gornju cijelu. Znači on se nešto prvi... Nekaš tamo se prva dva pukao, dobro puk si jedna i jedan. A sad da kažeš, putaš ih kako pomeraš, tako putaš jedan pored drugog. Znači da. Kako putaš, znači nešto idu sad niže. Ništa, ja probamo sad donijeti. Treba se opet potvrditi gornju.
Ode malo ispod. Da, to sad ovako. Ovo je idealno. Posle korekcije, ova dva metka u sredini. Što se mene tiče, idealno. Sad ono što zanima sve pasionirane lovce na svinje, poluotomak. Šta će da radi? Pa šta? Sad ćemo da vidimo. Kažem, žeži. Znači, sigurno može svaki čok, jel? Pa tako kao. Ogromna tačka je. A šta kažeš, lako je samim pointom, a? Da, mnogo lakše. Ajde. Ajde, mister. Ne, ajde, ne znam ja tim. Kako, pa naučite, ajde. Ne znam, ajde. E, tačka je ogromna. Pa dobro. Svinja je ogromna. Pa daš pogodje krme na 25 metra. Oho. Što ništa, pucaš sve isto ovdje. Tražimo grupu. Lepo miriši. Lepo bude. Ajde, pukni ti još jedan. A? Još jedan pukni s ovim, vidimo, ovo je dosta velika grupa. Velika. Vidim. Što znači da je... Samo taj čok neće biti. Ho! Boga mi. Sad ćeš da se iznenadiš. Ogromna je tačka. Treba da se menja nišan. Ne. To nije toga nišana. Ne. To je bilo moje. To je prednost kod crvenih tačaka, možeš da našteluješ. Da puca gde treba. Da. Ovo je sad idealna grupacija, ali... bukvalno nisko. Da mi probamo neki drugi čok da imamo, da li su nekim drugim nosi višlje. Puni, hvala. Pun čok, jel? To da probam. Probat ćemo. Sa jednom crticom. To je pun čok. Naravno, tri kutije bude ona treća. Zadnji će biti sigurno. Nije zadnja, već kao zadnja. Al' dalje to. Isto meta, isto stojanje. Znači, i sa punim čokom su rekli da može. A da. Gledaš jedan. Da ga vidiš? Da. Gde? Ispod ona dva. Između. Da. Isto rupa na rupu, je valjda precizno. Kad voljaš staviti ovdje avim pointa, gledajte koje je ovo grupisanje. I bit će. Ovo će se sad staviti za pogone. Mislim, ljudi, ne znam sad... U suštini ova puška puca sa svakim čokom u 5 cm. Ocijaj. Da, nego ocijaj. Nije bitno, nego ću kažem, koji god čok da staviš, ona je tu u 4-5 cm. Malo višlja, malo niže, ali jednostavno izgleda da mu čok ne daje toliko duše. Kad pogledaš i naše puške, cilindar i pun čok je razlika 5 cm, isto kao i ovde. Oni su duo, jednostavno, ne možeš ga korigovati bez. Ništa, sad ćemo da probamo na 50 metara. Mislim, će to biti još zanimljivije.
Dobra. A visina? Mislim, visina u meti. Ovo je smrtonosna stvar. Grupa pogodaka je na 50 metara. S obzirom da je lovačka puška... Zadovoljavajuće. Šta zadovoljavajuće, bog ti? Na visokom nivou. Ovo da pucaš lisicu na 50 metara, bez problema. Probat ćemo i nadalje. Glavno pitanje. Da vidimo šta Brenner može, hoće li dobaći na 90 metara. Na 50 je išao tamo gdje treba. Pucali bi na 100, ali nemamo daljine za 100. Vidiš? Srce ti jebe. Jedno je u stikeru. Oba. Jednog vidim, drugog nisam siguran. Bravo. Grofe! Jesu u stikeru? 90 metara. Onja cev. Došao je moment i da sumiram utiske sa testiranja pelom pojedinačnih projektila, to jest njihovih najnovijih čeličnih kugla. Uspjeli smo, kao što vidite, i da se izvadimo neke od kugla. Najčešće ono što dobijemo je da su sva pera otpala. Evo kako izgledaju ti krakovi. Znači, to je čelično, oštro kao žilet. Odlična ekspanzija, naravno ostaje deo da ih testiramo u mesu, ali svakako s ovom puškom, to jest i sa svakom drugom, imali smo odlične grupe pogodaka. Eyepoint je malo pomagao u situacijama da se to našteluje, ali izuzetno precizne kugle i svakako verujem da će u sljedeće godine u većini pogonskih lovova nositi lovačku pušku i kugle. Ovo je bukvalno kao ekspres. Do pucanje 50-60 metara u gustišima, ovo je fantastično. Sve o svemu, tople preporuke za belom. Odlična municija, ujednačeni projektili i samim tim odlična preciznost same municije. Pa, do sljedeće prilike. Dalje nastavljamo sa belomom, čekamo sezonu ptica i testiranje dalje sačmene municije.